Na Paliću će 1. maja biti organizovan 121. prvomajski uranak, a ujedno će biti označen početak 166. turističke sezone. Tokom 4 dana, od 30. aprila do 3. maja, posetiocima će biti priređen bogat kulturno-zabavni program. Manifestacija će biti organizovana pod okriljem javnog preduzeća Park Palić. Što se tiče kulturno-umetničkih programa, što se tiče sportsko-rekreativnih sadržaja, važno je reći takođe da imamo neke tradicionalne manifestacije i takmičenja koje su već karakteristične za 1. maj, pa bi ja samo pomenuo, a moje kolege će nešto kasnije u detaljnije reći o svemu tome, pomenuo bi prvomajsku regatu koju organizuje Jedriličarski klub Palić, koji će se držati 30. aprila u 11 časova. Nakon toga ćemo imati tradicionalni turnir Dublova, koji će takođe da se održi 30. aprila. Ove godine jedna novina, na letnjoj pozornici ćemo imati Ultimate Fight takmičenje, tako da će to naši sugrađani i gosti, turisti moći da proprate, a za sve one koji vole rekreativan odmor, mi bi predložili da dođu peške na Palić ili biciklom, jer će tradicionalni trimbi i tradicionalno pešačenje krenuti 1. maja ispred zgrade Jadran u 8 sati, tako da očekujemo sve one koji žele da se rekreiraju, a znamo da će biti dobro vreme da dođu na ovaj način na Palić. Naravno da će se i autobuski prevoz i odnosno redovne varne linije broj 6 takođe redovno moći naši sugrađani da ih koriste i šinobus koji će voziti od Subotice do Palića. U sklopu programa proslave na Velikoj terasi će biti održana modna revija modne kuće Gani, a bit će otvorena i izložba multimedijalnih radova subotičkog umetnika Miroslava Jovančića. Iako ja sam vezan za Palić i dugo godina sam i boravio na Paliću i svi znate da je tematika mojih slika ukorenjena za geografski prostor kojim pripadam, pa na neki način i za vodu koja me posebno interesuje kao svet koji vredi istraživati u slikarstvu. Ja do sada nikad nisam izlagao na Paliću. I kada je gospodin Gabrić predložio da na Velikoj terasi, u prostoru Velike terase koja se sad renovira, ja imam tu izložbu, shvatio sam to kao jednu posebnu čast, ali i kao priliku da prvi put u životu izložim to što radim na Paliću, jer je na neki način i bila logična ta veza, pošto, kako rekoh, svet mojih slika i motivi koji mene zanimaju, sve to skupa zajedno je istinski vezano za vodu, vezano za jezera koje su blizu Subotice, za Palić i za Ludaško jezero. I Zoološki vrt će imati svoj prvomajski program. Pored izložbi i interaktivnih programa za decu, posetioci će imati priliku da prisustvuju prezentaciji gmizavaca, dok će najmlađi imati mogućnost da jašu konje i hrane životinje. Budžet ovogodišnje manifestacije proslave 1. maja iznosi 500.000 dinara.